Oscilacije u kvalitetu vazduha ovih dana su velike, što primećuju svi oni koji prate specijalizovane sajtove posvećene aerozagađenju. Opšte poznato je da u Zaječaru problem prave individualna ložišta i izduvni gasovi automobila. Ipak nepovoljno je i to što se grad nalazi u kotlini. Jutarnji časovi su malo bili prilično zagađeni, ali i ovo grejanje mnogo na terasama, čađ, mnogo postoji čađ. Mi izgleda da nije sad toliko zagađen. Ja živim na selu i sad dođem tako ponekad. Vidim da je malo težak, ali može, preživjet ćemo. Nije dobar. Po čemu si zaključio? Pa ugalj i to što se loži. Malo je bolje nego u Boru. Inače, da li je ovo smog, šta li je već uveče kad se loži, onda je haos. Vetar ponekad može pomoći jer često obezbedi nešto čistiji vazduh. Na teritoriji Zaječara se kvalitet vazduha prati u okviru automatske stanice za monitoring vazduha. Ona se nalazi ovde na uglu ulice Krvske i Pana Đukića i mere se parametri sumpor dioksid, azot dioksid i ugljen monoksid. Radi se 24 časovno merenje i radi se 365 dana, znači u kontinuitetu. Rezultati se mogu videti na jednočasovnom uzorku na sajtu Agencije za zaštitu životne sredine Republike Srbije. Tokom dana na sajtu Agencije za zaštitu životne sredine vazduh u Zaječaru označen je kao dobar, međutim smoga najviše ima u večernjim satima. O tome kakav vazduh je u Boru, gde se povremeno beleže višestruka povećanja sumpor dioksida, razgovarali smo takođe sa građanima. Od kad je napravljena nova topionica, bolji je vazduh. Na prozoru imaš čitavi 2-3 mm to dimnije od toplane. Nije baš sjajan. Po čemu ste primetili? Pa guši, kašljanje. Iskreno, i ranijih godina je bio jako loš. Jedan kraći period, verovatno to utiče i sa proizvodnjom tadašnjeg RTB-a, za nijansu je bilo bolje, međutim u zadnjih 2 godine izuzetno loš kvalitet vazduha. Našalio bi se pa bih rekao, bar vidimo šta dišemo. Za loš kvalitet vazduha tokom protesta koji su ranije organizovani u Boru kao glavni krivac predstavljena je kompanija Ziđin, ali je s druge strane bilo reči da su protesti politički. Dugogodišnji predsjednik Ekološkog društva Slatina Nebojša Buzij kaže da su više puta organizovani sastanci sa kineskom kompanijom i da su njeni predstavnici rekli da će preduzeti mere za poboljšanje kvaliteta vazduha. Mi u Boru ne proizvodimo parfem i parfeme, nego ovde je proizvodnja bakra i zlata, teška industrija u pitanju. Zagađenje je bilo i ranijih godina, ali niko ne postavlja pitanje ono suštinsko zašto je to tako.